do trudnoće. E sada, ukoliko bi došlo do toga u vašem slučaju, koliko bi vas ta vest... Ma daj, prestaj. Ukoliko bi došlo do toga, došlo je. Čekaj, Anđela je trudna, to hoćeš da mi kažeš. Ma nije. Pa ko ti kažeš? Ne kažem ja, pa otkud ja znam. Ja samo pričam hipotetički. Aha, hipotetički. Ukoliko bi se to obistinilo, kako biste vas dvoje reagovali? Kako biste primili tu vest? Pa ja ovako. Da, ja bi ovako sađu. Pa mislim, iskreno šta? Mi smo pričali o tome i prije sad svega ovoga što se izdešavalo i tih intimnih odnosa, da ja sam iskreno govorila da bih voljela... Reci meni, ko su... Nema neko. Ko dolazi sutra? Kako? Ja bih iskreno govorila... Ko dolazi sutra na nominacije? Pa ne znam, vidjet ćete. Pa ne, dobro, kažem, nek ponesu one. Nek ponesu test. Daj, pusti. Za trudnoću. Šta pričaš to? Šta ja pričam, nego šta pričam? Nebitno, uglavnom da ja završim. Ja sam govorila...